Evo nas ponovo u studiju, dobra atmosfera ovdje kod nas. Evo, naši smo ovdje, Vučko pokazuje svog sina, dobrovoljca u vojsci, ženiće ga. Evo, mi imamo i voditeljku za udaju, još je maloletna. Marić ima voditeljku za udaju, ja imam sira za ženitbu. Pa, ajde odmah da se nađemo, Vučko, bre. A šta će mu Miraz? Pa Miraz, to s tvoje strane ide. Da, da. Šta ti za Miraz? Moram ja nešto da se ispršao. Mariću, moram da objasnim ovim mlađim gledalcima koji ne znaju to, kao što je draga koleginica, da Miraz ne spremaju mladoženje, nego mlade. Tako je bilo u naše vremena. Ja ne znam da nije ovo sumrak uma u Srbiji, da ova Evropa nije... Ja imam 4 sina, Bože zdravlja, bit će još neki. Ako bude morao da spremam Miraze, ja onda propadoh nakon. Naš gost, Dragan Ivo Čičević, glavni odgovorni urednik Lista Informer. Dobro jutro sada zvanično. Vučko, moram da se izvinim, ovdje napadaju tabloide. Ko? Razni ljudi. Veruj mi, ovo za vreme ovog sretenja nacionalnog praznika, kad tabloidu nisu izlazili jedan dan, ja sam se osjećao kao bez ruku, bez nogu, bez duševne hrane. Izađem kao gluva kučka, idem po gradu, ne mogu da kupim novine. Fali. Nedostajalo, ma reći. Evo, jedan dan, pa vidim koliko je nedostajalo. A šta reći? Šta reći, ali zaplakati, što bi rekli ovaj na filmu. E sad, mi ovdje pratimo... Da vam kažem nešto, to posprdno, to ne kažem sad ti, Mariću, nego to se inače uvrežilo, to sad kao kad kažeš nekom tabloid, kao da si ga opsovao. Tabloid je forma novinarskog izdavaštva. To nije ništa a priori, ni loše, ni dobro. Prosto novine su dobre ili su loše. To da li su neke novine dobre ili su loše, to ne određujemo ni ti, Vučko, ni ja, ni draga koleginica, da je neko ni bilo koji politbiro. Nešto. To određuju čitaoci. Koja je televizija najbolja u Srbiji? To određuju gledaoci. Po tom jedinom objektivnom sudu. Najbolja televizija u ovoj zemlji je Pink. Ja se izvinjam što pominjem na vašoj televiziji. A druga ste vi. Jer ste druga po gledanosti. Tačka na priču. Najbolje novine u Srbiji su Informer ubedljivo. Zašto? Zato što mi svakog dana prodamo duplo više, više nego duplo više od prvog sljedećeg konkurenta. Dakle, niko ne stoji, jeste vidjeli vi, draga kolegini, ste pored nekog kioska neke ljude sa motkama ili, ne daj Bože, s pištoljima da teraju ljude da kupuju novine? Ste vidjeli? Ja nisam. Evo, ja se bavim novinama 30 godina, nikad nisam vidio da neko na silu tera nekog da da svojih, u ovom trenutku, recimo za Informer 35 dinara, da bi dobio novine. Ne, to je dobrovoljna stvar. Kao što je dobrovoljno, ja opet također nisam vidio nikakve ljude sa batinama da upadaju stanovi da teraju nekog da gleda Happy, nekog drugog da gleda Prvu, nekog trećeg da gleda Pink. Ne. Pa mi sami imamo daljinski pa gledamo. I ovaj tajkun Đilas i njegov ober tajkun Šolak, oni su nam nagurali u daljinski na silu. Ja imam, nažalost, u stanu ne mogu zbog nekih tehničkih mogućnosti da ukinem taj SBB. Nadam se da će izmisliti tehničke mogućnosti. Ukinut ću ih čim budu doneli te tehničke mogućnosti. A čekaj, dakle, ti vidiš... Jedan N1, dva onaj Nova S. Ne gledam nikad, ali mora tu da bude. Zašto? Jer me siluje. I džaba njima što su oni na 1-2. To niko neće gleda. Zašto niko neće da gleda N1? Zato što je to gola laž i gola mržnja. Zašto svi hoće da gledaju između ostalog i vašu televiziju? Jer ovdje je realan život, ljudi. Nikad ovo što mi pričamo dosadno. Je život, ovo se dešava. A ono što oni pričaju, to ne postoji. Oni juče gledam, gostuje juče prekjuče, kada je to bilo? Gostuje im Đorđe Vlah Vukadinović, analitičar i valjda istraživač, tako vam kaže, bar da je pravi ta istraživanja. I čovjek tamo kaže istinu, doduše pod teškom presijom. Je to bilo N1 ili Nova S, Mariću? Mislim da Nova S. Nije. I pod pritiskom, Nebojša Krstića, pod pritiskom u smislu kaže. Na kraju kaže, Đilas ima katastrofalni mali rejting. Čekaj, to je strašno malo. Krenuli su napadi na njega. I odmah je on plaćenik, bot, sendvičar. Ljudi, čekajte, hoćete da laže? Šta treba da kaže? Hoćete ovako da kažemo? Đilas je najpopularniji političar u Srbiji, sigurno pobeđuje 3. aprila. I šta ćemo mi 3. Evo, aprila možemo u 9.30? Možemo ti ja da kažem, ako im nešto znači. Ali to neće bude. Ja sam rekao na jednoj televiziji, i to vidim da je postalo viralno, vrti se po svim tim društvenim mrežama. Ali to je istina, to je činjenica. Vidite ovako, ja pored Crvene zvezde, za koju navijam od detinjstva, tako, eto, Zvezda Srbije, nikad Jugoslavija, uvek sam vučen, kao i svi mi u zapadnoj Srbiji da navijam od Crvenu zvezdu. To je bilo...
svi mi ili ogromna većina Srba navijamo Crvenu zvezdu, ali pored ta dva kluba... To je nacionalno pitanje navijati za Crvenu zvezdu. Dobro, na ljuti će se malo grobari, ali to je pa, dobro, mi to tako doživljava Marić i ja i svi mi ostali, kako se sami sebe zovemo Cigani. Ali pored Crvene zvezde navijam još za dva kluba zbog zavičajnih veza. I za Javor iz Ivanjice, koji je bio i superligaš do skora, sad je valjda u drugoj ligi, i za budućnost Zarilja. Ta budućnost Zarilja mi je nekako najmilija, jer je u beton ligi nekoj, ne znam više ni kojoj, nekoj srpskoj, drugoj. Ali ti ih pomaži. Nije važno. Ja sam neki mali sponsor, nosem adresovima, piše Informer. Tako, mali sport. Ja bih bio najsrećniji na svetu i najviše bih voleo i navijam svim srcem za to. Ježim se od sreće, što bi rekao mašinski mozak Đilas, kad pomislim da recimo moja budućnost iz Zarilja pobedi Barcelonu ili Real ili Bayern ili PSG. I to je mnogo lepo. Ja bih bio mnogo srećan. I sverujem da bi mnogi u Srbiji bili srećni. Ali to neće se desiti. E tako isto i Đilas. On kaže, ja se ježim od sreće kad pomislim kako će Zdravko Ponoš da bude predsjednik Srbije. Pa ježi se ti koliko hoćeš, ali to neće se desiti. Neće se desiti. Na tvoju žalost, na ne znam čiju žalost, ali to je činjenica. Ne možete vi da terate narod, kao što ne možete narod na silu da terate da gleda Happy ili Pink ili da čita Informer ili da čita neke druge novine. Tako isto ne možete na silu da naterate nikoga da glasa za ovoga ili onoga. Ljudi, glasanje, ja kad stanem tamo, mlada koleginica je nedavno dobila pravo glasa, ali naučit će. Ali Marić i ja glasamo odavno, tako? Da, pa su nam dozvolili da glasamo. Dobro, tako, a pošto je ona... Pa kad ja stanem tamo, ja mogu... Starija Maletnica ne može da glasa. Ja mogu Mariću, da. Ja mogu Mariću da mora sa nadzorom da glasa, tako? Ne, mora sa nekim starateljom, sa roditeljom. Marića povedi ti, koleginice, sa sobom. Dakle, Marić i ja kad glasamo, možemo se, ja mogu Mariću da kažem, Mariću, za tebe glasam 100%. Odem iz onog paravana i kažem, kakav Marić? Čekaj, Marić, oni veruju. Marić lud, neću glasati za Marića, glasam za ovog drugog. Čekaj, Marić, Vučko, možda misle sa ja gledao, ti si, da li si gledao emisiju Ćirilica gde je gost bio predsjednik Aleksandar Vučić? Jesam. Ja sam bio prinuđen da ga pitam koliko ih plaćaš da valjaju ovakve gluposti protiv sebe. Pa ja da ne znam relacije i da nisam Čega, upućen. I ti bi pomislio kao ja koji nisam upućen. Da ne znam relacije, da nisam upućen, da nemam informacije, ja bi stvarno, verovatno, da sam neki potpuno neobavešteni, recimo, građanin ili neko ko recimo, ne provodi dovoljno vremena u Srbiji, ja bih posumnjao, verovatno, da, možda da ova nešto... opozicija ima... Jer oni, ove poteze koje oni povlače su toliko nenormalni. Čekaj, to ne možeš ni da naručiš i da platiš. Da... Meni je to neverovatno. Kako neko izađe na izbore i kaže, kandiduje za premijera osobu koja kaže u Srebrenici je bio genocid, Srbiju treba osuditi za genocid. A kako očekujete da većinska Srbija glasa za tu i takvu Mariniku Tepić? Naravno da neće. Ili ako ima neko hrvatski pasoš. Ili kandidujete, doćemo i do toga, ili kandidujete Vladetu Đilasa, ja ga zovem Vladeta Đilas Janković, da je bilo jasno koji je taj. Pa dobro, on je rekao da se ne razume u taj grad, ali će to Đilas. Ali se razume u rušenje Stefana Nemanje. Čovjek rekao, zvanično... Čekaj, on profesor fakulteta. Čovjek je rekao, pa Mariću, pa gledaš ti televiziju? Pratim sve. On je rekao zvanično u kameru, u televizor, evo to i mlada koleginica zna. Rekao čovjek, mi se zalažemo, ja se zalažem za to, da je taj spomenik koji je ruski kič, on kaže da je Stefan Nemanja ruski kič. Zamisli, se prekrsti čovjek i levom i desnom rukom. Dakle, sto i seče, sruši i odnese negdje. Prvo je rekao Marinkova bara. Poslije pa Maglić. Goran Marković je rekao Marinkova bara, pa je Vladeta Đilas Janković rekao da to treba ipak u Borču ili negdje drugde, pa se setio Maglića, pa se setio nekog druge lokacije u Raškoj. Dakle, to je potpuna to su potpuna politička šizofrena cepanja. Kako mislite da većina građana vas podrži, a vaš je jedini plan da rušite? Da rušite Stefana Nemanju, da rušite Kulu Beograd, da rušite i zatvarate radove u Beogradu na vodi, najskupljem i najluksuznijem i najekskluzivnijem kvartu u ovom delu Evrope, nevjerovatno. Dobro, prvo pa imate plan da zatrpate, ste vidjeli vi ta, ja to svima pričam na svim televizijama, prosto objavili, ovi u nekim tim njihovim programima, sve bila čitamo, tema. Evo. Dakle, objavili da im je plan da zatrpaju fontanu na Slavi. E sad, dragi građani, sad neko ima ideju da zatrpa fontanu na Slavi. Kako bre zatrpaš? Pa šta radiš? Pa našta će da liči Slavija? Pa sećate se histerije koju su pravili kad je građena fontana na Slavi. Te najgore, te najlošija je, te ovakva je, te onakva je. Dakle, oni nemaju ni jedan plan, osim plana da ruše, da zaustavljaju gradnju, zaustavljaju napredak Srbije. Ja ne znam kako zaista misle da to prođe. Čekaj, Vučko, ti si čitao, oni su rekli, uđemo u NATO pakt, Srbija ima da stane. Kaže, ima Srbija da stane. To je plan njihov, mi smo to već
prisustvovao i tome kad su zatvarane fabrike, kad su ljudi ostali bez posla, kad su morali da, kad su iz protesta sekli prste otpušteni radnici, niko nije imao saosećanja za njih. Kaže, to je kapitalizam, uspešni napred, oni su neuspešni ljudi. I tad niko nije govorio o zaštiti životne okoline, iako znamo da su zatvorene fabrike, da su to bile ekološke bombe. Da, sad oni koji su bombardovali Srbiju osiromašenim uranijumom, koji su gađali Petrohemiju i prvu Iskru u Bariču, oni su zabrinuti za čist vazduh u Srbiji i plaćaju one koji vode tu akciju. O čemu se to radi? Da je osiromašeni uranijum zdrav, a da Vučić zagađuje životnu sredinu, Mariću, i nema čistog vazduha u Srbiji dok je Vučić na vlasti. To što mi danas pričamo o ekologiji, o zaštiti životne sredine, o zagađenom vazduhu, o čistim rekama i o svim tim temama, govori da smo mi sad dakle, znatno napredovali u životnom standardu. To se pa nam je govori to u razvijenim zemljama. To je jedna stvar. Dakle, to je jedan nivo priče. Drugi nivo priče je da je jedan broj politikanata, tih tipa Savo Manojlović, o kome mi danas pišemo, dakle, čekaj, Vučko, su shvatili da je kako je moguće da je taj čovjek poluga. Dobija ove američke pare, a on je državni službenik, država Srbije ga plaća, ranije bio zaposlen u Ustavnom sudu, sada u Institutu za uporedno pravo. Neka je, ali samo da se zna. Treba da se zna, ja nemam ništa protiv. Gospodin Savo Manojlović, koji je, evo, ti si sam rekao gde i kako zaposlen, dakle, ima tu neku organizaciju. Informer danas o tome detaljno piše. Preporučujem pažnji vaših gledalaca. Ana Brnabić je bila duhovita i da je to ipak kreni okreni. Čekaj, da li kad se okrene prasence i jagnje, na ražnju je to zagađuje životnu sredinu ili ne? Pa ja, koliko pratim tu ekološku zelenu scenu u Evropi, oni se trude da budu što više vegani, vegetarijanci, hoteći da čekaj, kažu... Čekaj, Sava kaže i jagnjetina i prasetina. Jeste. Ali dobro, to je, on je time sve rekao o sebi. Dakle, on je čovjek došao da vrti pečene prasiće i jagnjiće ispred predsjedništva Srbije i na taj način hoće da nešto, ne znam, politički uradi ili ušićari. To što on radi, naravno, nema nikakve veze sa ekologijom. Čekaj, su oni pozvali narod... To je pokušaj otimanja vlasti, nasilni. E sad, imate danas u Informeru, samo ovo da kažem. Dakle, precizno ko, kako i zašto plaća Sava Manojlovića. Dakle, koliko je para dobio od Soroša, koliko od Rockefellera, koliko iz domaćih tajkunskih izvora, koliko je para dobio pre samo 10 dana, pre samo 7 dana zapravo, danas je 17. tako. Pre samo 7 dana, 10. februara ove godine, u prošli četvrtak, je dobio 850.000 dinara, nešto malo manje, od milion dinara, od nevladine organizacije Good Move iz Nemačke. To je nemačka nevladina organizacija koja opet finansira Fond za otvoreno društvo preko povezanih lica. Dakle, Soroševska nevladina organizacija prebacila je Savu Manojloviću samo u jednoj traši nešto više od 7.000 evra u dinarskoj protivrednosti. Zašto? Jer se on žalio u danima pre toga, ja to znam od njegovih najbližih saradnika, da nema dovoljno para da finansira ove proteste, ovo jedenje prasića i jagnjića ispred predsjedništva, i da mu fali para da blokira Palatu Srbije da bi sprečio dodjeljivanje sretenskih ordena, što smo gledali preko praznika šta se sve dešavalo. I dakle, kada je se požalio da mu ponestalo para, oni su mu prebacili te pare. Ono što je naš istraživački tim utvrdio, dakle, ta organizacija Kreni promeni, kako se već zove, pokreni, nije ni važno, dakle, je osnovana 1. Okreni, marta... jagnje, prase... Ta organizacija je osnovana 1. marta 2020. godine. Dakle, pre nepunih dve godine. Nepune dve godine. Statut je usvojila 1. marta 2021. godine. Ako ćemo da gledamo zakonski, počela je da radi, dakle, pre nepunih godinu dana, 1. marta 2021. Jer po zakonu te organizacije, te vrste, bez statuta ne smiju da rade. Dakle, iza ovih godinu dana, od marta 2021. do danas, do sredine februara 2022. godine, on je ukupno, imate tu specifikaciju novca, ali ukupno kad sve saberete, dobio 225.000 evra od Soroša, Rockefellera, drugih nevladinih organizacija i pojedinih domaćih tajkuna. Dobro, ali... Zašto oni plaćaju Savu Manojlovića? Pa sigurno ne zato što su zabrinuti za kvalitet vazduha, vode, ne znam, za energetsku stabilnost u Srbiji ili tako dalje. Ne. Oni ga plaćaju da bi oslabio Srbiju. Jer njima ne treba jaka Srbija. Njima ne treba jak Vučić, njima treba slabašan Vučić koga mogu da ocenjuju. Njima treba Vučić
koji ima tanku većinu ili njima treba prvo, oni bi najviše voljeli kad bi uspjeli nekako da smene i sruše Vučića. Jer ne smeta Vučićeva Srbija. Njima, ali pošto ako to ne mogu da urade, onda im treba dakle, što slabiji Vučić da bi mogli njega da ucenjuju, da njemu komanduju kao što su komandovali ekonomskim Đilasom i Tadićem. Evo recimo, Savo Manović je i ne krije čovjek lobista nemačke kompanije koja stoji iza rudnika litijuma u Nemačkoj. Da. I oni hoće da Nemačka prva izađe sa rudnikom litijuma pre Srbije. Da Srbija ne ostvari neki profit, da ne napravi fabriku baterija litijumski, da ne napravi fabriku automobila, da se otvore rudnici litijuma u Portugaliji, u Finskoj, u Češkoj, Poljskoj, svuda da se otvore, ali da Srbija ne otvore. Iako mi znamo da je kad je počela saradnja sa Rio Tintom, najavljivano je da je litijum nafta našeg doba, da će Srbija da procveta, da će biti bogata. Neki iz DOS-a su tad tražili da se promeni narodna nošnja i da kupimo od šejka onu odoru da mi sad po šatorima odmaramo dok litijum radi za nas. Međutim, sad je litijum najveći problem i ne sme rudnik litijum dok oni ne dođu na vlast da se otvara. Nije litijum najveći problem. Oni su samo, kažem vam opet, izabrali ekologiju, naravno po savjetu svojih stranih mentora, onih koji ih plaćaju i tajkuna i centara moći. Njima su rekli i izračunali da je ekologija nešto čime bi mogli najlakše da manipulišu. Jer svi smo mi prirodno kao građani. I uplašeni smo, dakle, emocija. Dakle, imamo potrebu da živimo u zdravoj sredini, da dišemo čist vazduh, da pijemo dobru i kvalitetnu vodu, da naša hrana bude ekološka, ispravna itd. Dakle, i onda su oni shvatili da je to dobra poruka koju mogu da brzo, lako manipulišu, nažalost, jednim brojem ljudi. I zato su oni to izabrali. Baš njih briga za ekologiju i baš njih briga za štetnost eventualne ekološke opasnosti od eksploatacije litijuma. Vi ste lepo rekli, kompaniju Rio Tinto u Srbiju, kompanija Rio Tinto u Srbiju je došla u vreme vlade još za Đinđića. U vreme vlade Zorana Đinđića. Dakle, bio je Đinđić živ kada su potpisani prva pisma o namerama. A dakle, 2003. godine su oni zvanično došli u Srbiju. 2006. godine bio je ministar Radomir Naumov iz DSS-a. Dakle, promenjen je zakon na taj način da se Rio Tintu garantuje eksploatacijno pravo. Dakle, onaj po zakonu koji je tad promenjen 2006. godine, onaj ko radi istraživanja, ima kasnije ekskluzivno pravo na eksploataciju. Tada je Rio Tintu garantovano da će eksploatisati litijum u Srbiji. To im je posle u više navrata garantovano i za vreme vlasti Đilasovaca i Tadićevaca. I na kraju krajeva sve to da zanemarimo i da postavimo po strani. Na zahtev ljudi iz Jadra, ko je na kraju, po znacima navoda, raskinuo sve poslove sa Rio Tintom? Ko? Ne poznacima navoda, evo se kaže poznacima navoda oterao, ali nije oterao. Ko je raskinuo sav posao sa Rio Tintom? Pa naravno, ova vlast, ovaj Vučić, za koga su oni optuživali da je sa Rio Tintom ima tajni dogovor. Čekaj, da je već oni su uzeli pare od Rio Tinta, nije Vučić. Zvanično oni nisu uzeli pare. Zvanično je država potpuno besplatno dala Rio Tintu istražna prava, a kasnije i prava na eksploatacijna prava. Dakle, potpuno besplatno, ni dinar od Rio Tinta, ni dolar, ni cent, ni evro nije ušao u kasu državnu. E sad, naravno, treba biti mnogo naivan pa posumnjati i pa poverovati da je to zaista bez para. Bilo je para. Te pare nisu otišle u budžet, nego su otišle u tajkunske i džepove političara. I to je jasno kao dan. I tu nema nikakve dileme. Ko ima tu dilemu, on je plaćen ili ima interes da se pravi da ima dilemu. Jer zaista mislite da je Rio Tinto došao džabe u Srbiju? Mislim da su mu dali da uđe džabe? Pa nije. Naravno da nije. E, da li će se to nekad saznati, to je već sad, kako bih vam rekao, druga priča. Ali oni su sve tako radili. Evo, ja kad pričam o tome i kad pokušavam nekim običnim ljudima da objasnim kako je to i šta se to veliko i značajno u smislu investicija, korupcije desilo u Srbiji. Ja im kažem samo jednu stvar. Evo, Marić i ja smo dovoljno stari, ti si mlada koleginica, sad bilo u vrtiću, ali 2000. godine, posle 5. oktobra, oni su krenuli da nam pričaju, jel tako, Mariću, da će Srbija da procveta, da dolaze najveće zapadne investicije, da dolaze, prvo su pomenuli Lidl i Ikeu, je li tako? Jeste.
prvo su rekli, to su nekako simboli napretka evropskog, trebalo da bude napretka Srbije, demokratizacije Srbije, doći će IKEA samo što nije, doći će Lidl samo što nije. Za 12 godina njihove vlasti nisu došli ni jedni ni drugi. Zašto? Pa zato što nisu hteli da posluju na taj način kao što su poslovali neki drugi. Oni dakle, se žali da neće da dozvole da ih reketira niko. Tako je, jer je Đilasovska vlast držala srpsko tržište zaključano zbog tajkuna za koje su oni radili, ovdje srpskih tajkuna. I stranih centara moći koji su imali ovaj, taj uvozničko-izvoznički lobi, kad gledate s jedne ili s druge strane. Na vlasti je bio uvoznički tako lobi. Je. I vi onda, Variću, dođete u situaciju da neki, po znacima navoda, koji su označeni kao antievropejci, kao ne znam, ovakvi ili onakvi, na kraju urade sve domaće zadatke koje je zapravo trebala da uradi ta demokratska Srbija, koja je zapravo lažno demokratska Srbija. Nego je to, kako bih rekao, jedna korumpirana, kriminalna, dobrom delu lopovska, politička ili politikanska elita koja je jedini interes, njen lični interes. Dakle, Dragan Đilas ima samo jedan interes od ulaska u politiku. Da uzme što više para za sebe. I to ne kažem ja. To kažu dokumenta, APR. Pogledate prihode Dragana Đilasa kad je postao vlast 2004. 2005. godine i pogledate prihode njegovih firmi 2013. kad je sišao s vlasti. I vidite neverovatnu razliku. Dakle, vidite na računima njegovih firmi 619 miliona 688 hiljada 269 evra. Dakle, ja sam u više navrata razgovarao sa nekim strancima. Dođu razni novinari sa zapada, Amerikanci, Englezi, Nemci i sad praveći priču o političko-medijskoj situaciji, ekonomskoj situaciji u Srbiji, oni obično svrate, takav im je prosto pravilo posla, dođu i u dnevne novine, pa onda izaberu najtiražnije, najčitanije novine, pa dođu i razgovaraju sa mnom i sa mojim urednicima. I ja kad nekom od njih kažem za ovih 619 miliona, oni kažu, ma nemoguće, to je nemoguće. Pogotovo Amerikanci, pogotovo Britanci i Nemci, naravno. Jer je kod njih nemoguće, nezamislivo. Zamislite vi Angelu Merkel, evo sad je, posle koliko, 15 godina? 16 godina na vlasti, sišla sa vlasti. Zamislite da su joj našli da ima firmu ili četiri firme kao što ima Đilas i da je na tim firmama ne 619 miliona, nego 61, ne 61, nego 6 miliona evra zarade. Pa detonirali bi je. Kako je Helmut Kohl koji ujedinio Nemačku da mu je neko platio letovanje? Jeste. On je srušen. Tako je, ali vidite, mi ovdje imamo čoveka koji se predstavlja kao lider opozicije. Hoće da kaže da je jedini autentični lider opozicije. Da je njihova parola poštenje. Poštenje. Jesi gledao to? Bio je gost N1. Kaže da on zagovara poštenje i da će ljudi u njemu prepoznati poštenje. Gledao sam u tom njegovom intervju, mogu da kažem da mi uši najviše zaparala rečenica da se on bori protiv bahatih ljudi. Pa ako postoji bahat, onda je Đilas bahat. Ja ga pomalo i privatno poznajem, poznavao sam ga. Dakle, najbahatiji čovjek... Kako se ponaša kad te tuži i kad se nađe na svoju? Pa eto, najbahatiji čovjek u Srbiji se zove Dragan Đilas. I nemojte da verujete meni. Pogledajte prilog, imate to na internetu, kako se odnosi prema policajcu. Pazite vi u tom trenutku, on je, govorimo o Đilaš afera, znaju svi, mislim afera, slučaj Đilaš, gde on, kao tada savjetnik predsjednika Republike, dakle, bio je šef Narodne kancelarije, šta je bio tako zvalo, kancelarija Narodna, zapravo kancelarija da oni jape pare, klepe koje milionče, pa još jedno milionče, pa tako dođe do 619 miliona. I onda Đilaš vozi neka kola, naravno besne čipove uvek vozi i BMW-ove, i negdje na Savskom mostu, tu kod Ušća, zaustavlja ga saobraćajac, kaže prebrzo ste vozili, vozite decu, niste vezani, morate da platite kaznu, on krene da divlja. Znaš ti ko sam ja, uništit ću te, nećeš imati posla, ostaćeš bez posla, psovao ga, svašta nešto. I sve policajac pošteni snimio. I šta je bilo? Jel Đila se izvinio zbog toga kad je to izašlo? Pa nije. Jel se nešto desilo? Nije. Znate što se desilo tada, te 2000, ako dobro pamtim, 5. godine? Taj policajac je kažnjen. Zato što se usudio da zaustavi Đilasa i da sa njim nešto, i da pokuša da ga kazni. Pa svaki normalan čovek, ne znam koliko da ste moćni, veliki i važni, ako kad vas zaustavi policajac, tebe policija kažnjava. Platite kaznu, pa jeste. Jeste, i svaki put platim kaznu. I sad te zaustavi. Pa naravno me zaustavi. Evo sad sam dobio i neku kaznu i uvek redovno platim. Sad sam dobio skoro, prekršio sam prosek, žurio sam iz avgusta mjeseca prošle godine, žurio sam nekim
iz Vrnjačke Banje, pa sam ovim Milošem Velikim, da bi stigao na posao, prebrzo vozio prosek, dobio kaznu, platio kaznu. Pa šta, jel su pravila takva? Jel pravila važe za mog zemljaka koji prodaje kompir, čera Milošem Velikim, kamion sa kompirom iz Ivanjice u Beograd? Pa ga zaustavi onaj saobraćajac i mora platiti neku kaznu. Pa moram i ja. Ja imam više para od tog mog zemljaka što čera kompir. I ne treba o tome da pričam uopšte. I naravno treba platim kaznu. Ali Đilas je bahati čovjek koji neće da plati nikakvu kaznu, koji misli da država postoji zbog njega. I on juče u tom intervju kaže, svi normalni ljudi treba glasaju za Ponoša, mi ćemo da se obračunamo sa bahatim funkcionerima i sa bahatim tajkunima. Čoveče, ti si bahati funkcioner i ti si bahati tajkun. Čekaj, on tebe tužio za tih 619 milijana. Ma nije, ne može da tuži, jer to je podatak, to je činjenica. Nikoga nije tužio. Je on demantovao za tih 619 milijana. Ma ne može, to je Mariću, nema šta se demantuje. Odete na APR dan danas. On se pravdao da je to promet, a da nije profit. Nije on demantovao tu. Profit je, znamo i tačan profit. Preko 110 milijona evra, profit. I je li to malo? Šta je, dakle, okej. Ali vi ste na vlasti, imate... Zamislite da Vučić danas ima privatnu firmu na svoje ime. 4 firme. I da kaže, normalno je da ja zarađujem 600 miliona evra, a čist profit 110-120 miliona evra. Pa mi glavu bi mu s ramena srubili. A u Đilasovo vreme je to bilo normalno. To se podrazumevalo. Vi ste kao veliki biznismen. Opet kaže, nemojte da verujete, dragi gledalci, meni, Mariću i ovoj lepoj njoj kolegici. Verujte, nama nemojte. Ne, nemojte nama da verujete. Verujte, na primjer, pokojnoj Verici Barać. Ima na YouTube, ima na Google. Ukucajte šta je ona govorila o Đilasu. Žena je umrla, imala je probleme. Tako je. Pričao, žalujem se. Jedino kod mene je mogao da dođe u Ćirilicu. Nigde je nisu hteli da puštaju jeste u to vreme. Toliko i o slobodi medija. Jer nama, tad nisu davali reklame, pa smo mogli da pustimo Vericu Barać. Kome jeste su davali reklame, nije mogla Verica Barać. Tako je. Dakle, oni su... Đilas hoće da vrati to vreme. On kaže tamo u tom sinoć, ili juče, kada je to bilo? Juče, ja sam juče gledao, ne znam kada je bilo. Dakle, on kaže, borit ćemo se i protiv bahatih funkcionera i sinova funkcionera koji voze 200 na sat i ugrožavaju sigurnost građana. Ja stao i ne verujem šta ga vidim. Pa ponovo vratim, ono sad možete ove televizore, tamo vamo, pa, i opet. Pa čekaj čoveče, pre tri nedelje ili koliko nedelja, skoro, tu na Slaviji, sećate se, na Slaviji jedan bahati čovek, nismo znali u tom trenutku ko je, u najluksuznijem i najskupljem Volvo džipu sa preko 100 na sat uleteo u jednu malu uličicu, usku uličicu na Vračaru, gore kod hrama Svetog Save, izlupo 10 kola. I samo pukom srećom niko nije teže povređen i niko nije poginuo. Da je bilo ljudi na ulici, izginuli bi ko zečevi. I onda se utvrdilo, i onda su celu noć vrteli priču bahati naprednjak, čije je ovo sin. Utvrdi se da je to sin Branka Miljuša, najbližeg saradnika Dragana Đilasa. I je vođena neka kampanja protiv tog dečaka? Protiv tog dečaka, mladića, ima 22 godine, 21 godine. Pa nije. Dakle, a zamislite da je obratno. Zamislite, ne daj Bože, da je moj sin tako nešto napravio. Ili ne daj Bože, Vučićev sin. Ili ne daj Bože, bilo čije dete, bilo koga sa ove strane medijsko-političke barikade. Pa do danas bi pričali o tome. I to bi bilo bi pitanje i odakle auto, i ko platio, i ko će plati štetu, i da li lažu da nije bio alkoholisan i nije bio drogiran. Mi smo predali korektnu informaciju, svi mi. Bio taj i taj, uradio to i to. Analize pokazala da nije bio ni pod dejstvom alkohola, ni pod dejstvom narkotika. I nema afere, nema ničega. I ko je sad tu bahat? I ko je tu bahat? I ko vodi kampanju? Kako je to moguće, ljudi? Kako je moguće pričati da su oni pristojna... Ja sam gledao juče Stojana Radenovića, da ste gledali njegovu izjavu. Bate Matića, najčešće. Pogledate Stojana Radenovića koji je u vrhu liste SNS-a, dakle ove za republičke, vrhu liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Znači, i vidite sliku i priliku pristojne Srbije. I pogledajte uopšte tu listu i vidite ko podržava listu Zajedno možemo sve. Dakle, Dana Grujičić. A oni jutros napadaju Danu Grujičić. Jednog onaj stupar, onaj predstavlja se kao bivši novinar BBC-a. Mislim da ga se i BBC odriče kako lupeta. On kaže, bolje je bilo da je Dana Grujičić otišla u pevačice. Sram te bre bilo, stupare. Konju jedan, moram da kažem. Možda budeš stariji od mene kako hoćeš, ti si jedna konjina. Izvinjavam se konjima. Kako je moguće da tako nešto kažeš za Danu Grujičić? Sram te bilo. Magarčino jedna.
Pa oni pokazuju ko su oni i kakvi su oni. Oni za Danu Grujičić kažu da je estradna ličnost koja treba da bude pevačica. Sram vas bilo, bre. A zašto? Zato što je javno rekla svoje mišljenje. Zato što je rekla činjenicu da je od 2012. 13. do danas u zdravstvo uloženo više nego u prethodnih 30-40 godina. Zato što je rekla činjenicu da ona danas na Institutu za onkologiju ima mašine, medicinske aparate koje smo pre mogli samo da sanjamo, na filmu išlo da gledamo. Se i u Tursku. U Đilasovo vreme su da bi uzimali provizije, Pariz, to ljudi moraju da razumeju, da bi uzimali provizije, da bi uzimali keš. Oni su potpisivali ugovor sa turskim bolnicama pa su naše najteže obolele onkološke pacijente, onako bolesne, izmrcvarene, avionima vozili u Istanbul, u Ankaru i gde sve ne, i tamo ih zračili i tamo ih lečili gama noževima i tako dalje. Mi to sada ovde imamo sve. Da vam kažem, ja sam video jedan dopis. Proveravam da li je autentičan, ali evo reći vam, mislim da je 90% jeste, objavit ćemo ga kad dođemo do toga, gde u Đilasovo vreme, u Tadićevo vreme, oni analiziraju da li treba nešto kupiti od onkoloških tih aparata, na stranu to što su sve pale pokrali, pa u budžetu nije bilo ništa, ali i kažu ne treba ulagati u to zato što onkološki pacijenti kratko žive. Bože sačuvaj, evo para. Da se prekrstim i levom i desnom rukom. Kaže bolje da umru. To su neverovatne stvari kako su oni vodili zdravstvo. U vrhunac njihovog ulaganja u zdravstvo je bio linoleum u jednom... Gleda me, koleginica misle da izmišlja. Našta su liče klinike? Našta su liče klinike? Nisu ništa... Pa ništa, pa ljudi, kod doktora nismo imali gazu. Pa morali smo i gazu, i vatu. Vidjet ćete klinički centar Srbije. Išao sam prošle nedelje, hvala dragom Bogu, nešto do tamo u taj kraj, oko porodilišta sam nešto išao. I lepe vesti, ali još je rano. I onda sam video taj klinički centar izbliza. Ljudi, pa to je neverovatno. To je započeto da se gradi u vreme Tita ili malo posle Tita. Mislim, 79. Ma ne, 70. Tito bio živ. Tako je. Da je to, Marić to jedva pamti. A kamo li ja? Ja sam tad rodio. Vidi me sad, mator čiča pred smrt. A to je počelo da se gradi, dakle, u vreme kada sam se ja rodio. I to niko nije završio. Ni ti komunisti, ni posle ovi reformisti, ni niko nije završio. Ni ovi Miloševićevi, ni dosisti, niko nije završio. Došao neki Vučić, napravio ozbiljnu državu, napravio državu koja je u najboljem mogućem finansijskom stanju, izgradio, završio klinički centar. Izgradio zapravo. Prava reč je izgradio. Vi danas u kliničkom centru Srbije imate, tamo je uvek bila muka naći parking. Meni se petoro dece tamo rodilo, pa znam. To je pakao bio još od 2000, kad se rodio moj prvi sin, 2002. Dakle, pa kao je bio naći parking. Prvi put imate izgrađenu višespratnu garažu. Odmah na ulazu u klinički centar. I grade se još dve. Dakle, neko pravi od tog mesta najbolju moguću kliničko-bolnički centar u ovom delu Evrope. Mi imamo najbolje moguće uslove. Ali da se vratimo, ako dozvolite, samo na ovu listu. Pogledajte listu Zajedno možemo sve Aleksandar Vučić. Pa vidite, tu je Dana Grujičić, Stojan Radenović, da objasnimo ljudima ko je Radenović. Stojan Radenović je najcitiraniji i najbolji matematičar, naučnik u ovom delu Evrope. Profesorka Jelena Begović, direktorka Instituta za molekularnu biologiju. Žena koja je stvorila vatreno oko. Tako, žena koja je spasila, kao i Dana Grujičić, na hiljade ljudskih života. Dana Grujičić kao neurohirurg, Jelena Begović kao rukovodilac službe koja je omogućila da se borimo protiv korone. Da bi mi razumeli, kada je počela korona, februara-marta 2020. Mi smo mogli, bili smo sposobni kao država, da napravimo između, u najboljem slučaju, na dnevnom nivou 50 testova, kojih danas, govorim o korona testovima, 50 testova. Danas ih radimo, svaki dan imate u novinama 19.000, 20.000, 30.000, 40.000. Ko je to radio? Pa neka država. I ta Jelena Begović, ja sam s njom razgovarao, bio sam u jednoj emisiji s njom, pa smo pre i posle toga razgovarali. Dakle, ona kaže meni da je meni neko rekao pre dve godine, bavit ćeš se politikom i bit ćeš na vrhu neke liste, bilo koje. Ja bih mu rekla, nema šansa. Jer ona je pre svega naučnik, vrhunski profesionalac, ali ona je radeći svoj posao shvatila koliko dobro funkcioniše država. To nisu politički karijeri, njima ništa ne treba. Oni imaju karijeru, oni imaju sve. A pogledajte s druge strane, ko je na listi Đilasovoj ovoj, gde je prva, Marinika Tepić. Izvinite, čega je ona stručnjak?
Ne znam, je ona se sad hvali, kaže, ona je diplomirala je, kaže, diplomirala je sa 20 i ne znam koliko godina na Beogradskom univerzitetu, studirala rumunski, pa bravo. Odlično, svaka čast. Profesorka, nastavnica rumunskog ili kog jezika, nije, ne podcenjujem. Samo to je razmjera. Pogledajte, dakle, ona je na prvom mjestu kod njih, ovamo je Danica Grujičić. Sami prosudite. Na Stojana Radenovića, Đilasovci kandiduju koga? Govorim uslovno. Dakle, koga suprotstavljaju Stojanu Radenoviću, najvećem živom matematičaru u ovom delu sveta? Zahvaljujući njegovim radom... Miki Aleksića. Ko je Miki Aleksić? Miroslav Miki Aleksić, bivši gradonačelnik Trstenika. Ko je on? Ima kečeve, ima dvojke. ponavljao više puta razrede. Iz matematike imao 1-2, 1-2. Kao da se kladio iz keca u dvojku. Iz fiskulture imao 5. Dakle, to vam je razmjera. E, to vam govori o jednoj i drugoj Srbiji. Oni kad kažu mi smo drugosrbijanci, oni podrazumevaju za sebe da su bolji, da su obrazovaniji, da su kvalitetni, da su načitaniji. Ja pozivam sve te drugosrbijance, izađite, nađite svog parnjaka i ajmo u javnu diskusiju. Hajte, šta je problem? Evo, gospodine, bilo koji glavni urednik bilo kog njihovog medija. Volim Vesa Simonović, volim Draža Petrović, volim, ne znam, onaj Drčelić. Kogod hoće, evo ja tu, može i 2-1 i 3-1. Svi oni protiv te. Pa ne smeju. Čekaj, jel bi ti protiv svih njih? Naravno. Evo, nek biraju i mesto, i vreme, i voditelja. Evo ovde, ovde. Evo ovde, ovde. Evo Čirilica, mogu gde hoću. Mogu kad hoću. Zašto mogu? Zato što su argumenti na moje strani. Zato što su činjenice na moje strani. Zato što ja ne lažem. Zato što ja ne vodim kampanju. Zato što ja nisam plaćen da brzim. A oni sve to jesu. Šta će oni da kažu kad im ja kažem napravljen je autoput do Pakovraće, a evo uskoro će biti i do Požege? Hoće kažu, to nije tačno. Pa kako nije tačno? Evo, danas kreće voz za Novi Sad. Ja idem u subotu u Arilje na 18. rođendan jednog svog rođaka i idem tim autoputem. Pa neću da idem Ibarskom magistralom sigurno. Onom koja nam je ostala iza Đilasa, zapravo iza Tita, a Đilas i tada ih samo krpili. Čekajte ljudi, pa to su činjenice. Hoće da kažu da ovaj brzi vod, sad kad sam dolazio kod vas ovdje u studio, vidio sam nekoliko bilborda, već se reklamira se linija Beograd-Novi Sad za samo 30 minuta. Narode, ljudi, gospodo, braćo i sestre, vi ćete od 15. marta, svi ćemo mi, ja mislim da je 15. mart rok, ako sam dobro upamtio, sednemo na Prokopu ili na Novom Beogradu u voz i za 30 minuta smo u centru Novog Sada. Mi sad da krenemo kolima, najboljim kolima, najjačim kolima odavde, da kršimo sve zakonske propise, da platimo ne znam koliko kazni za proseke, ne znam šta, da dođemo u Novi Sad bez sat i 10 sati i 20 minuta nema šanse, osim ako nismo rešili da izginemo. Dakle, za pola sata ćemo biti Beograd-Novi Sad. Radi se brza pruga i Novi Sad, Subotica. Za vozom 2,5 sata. Možeš ti kolima do Užice za 2,5 sata stigneš? Teško. Do Valjeva? Osim pogibeljne vožnje. Vidite, brze saobraćajnice se grade na sve strane Srbije, ljudi. Videli ste Šabac-Loznica. Ja sam išao neko vreme počesto poslom do Loznice, pa sam onda znam kakav je to put. Najopterećeniji i najteži put. Za vožnju najteži. Dakle, imate od Hrtkovaca pa skoro do Šapca punu liniju i prosto ako nađete na kamion, vozite se klaj-klaj. A vrlo često ide mnogo kamiona. Mi sada neka država to prepoznala i pravi autoput sve od Beograda do Šapca. Znači, imat ćemo autoput od Beograda do Šapca. Stizat ćemo u Šabac za 45 minuta, 50 minuta. Računam u glavi koliko je to zakonski kad vozimo 130, ali tu je negdje. Dakle, za manje od sat vremena do Šapca, a do Loznice za sat i 10, sat i 15 minuta. Pa da li je to bilo ikome zamislivo? I bit će nam, Banja Koviljača će nam biti kao sad, ne znam, da stignemo do Uba, na primjer. Toliko će nam trebati. Jedna od najlepših banja u Srbiji. Dakle, nažalost, ogroman broj, verujem, 70-80%, ako ne i više, Srba nikad nije bilo u Koviljaču. Pustit ćemo u pola 11 Banju Koviljaču, snimila je Katarina Korša. A to je jedna od najlepših banja. Pa Marić se seća, ti si Mariću stariji od mene, i to je moguće, ovaj kurs salona, recimo, nekada. Evo, sad kako je. Pa kako izgledala nekada Banja Koviljača. Kako sad izgleda kurs salon? Sada izgleda nikako, nažalost. Odnosno, ne znam, kad sam ja posljednji put bio. Ne, ali sad je ponovo sređeno. Bravo. To je fantastično. Eto, vidite, i to je rezultat. Evo, pustit ćemo, u pola 11 ćemo pustiti. I to je rezultat. Idite bilo gde, ja kažem često ljudima, otvorite prozor, pogledajte oko sebe i verujte svojim očima. Nemojte meni. Idite u Vrnjačku banju, pogledajte kako izgleda.
Idite u bilo koji... A bila je umrla Vrnjačka banja. Bila gotova, kraj, nema. Spušteno svetlo. Pogledajte, nisam neki baš mnogo veliki ljubitelj Zlatibora, moram da pričam i te tamo arhitekture, ali to je zaista spektakularno. I tamo je... To izgleda kao Sen Moritz, Garmisch-Partenkirchen, Innsbruck, to tako izgleda. Pogledajte Divčibare kako obrzano napreduju. Pogledajte bilo koji turistički kraj u Srbiji, kako, koliko imamo stranaca, gostiju. Probajte da nađete, evo ja radim na Terazijama, meni je redakcija na Terazijama. Kada izađem popodne na kafu ili prepodne ili posle kolegijuma ili uveče kad krenem kući, oko ono, kad padne mrak, vrlo često od kancelarije do garaže, to ima nekih 500-600 metara, dole do Narodnog fronta, ne čujem srpski. Nego samo engleski, samo turski, samo ruski. Dakle, prepun je grad i u ovakvim vremenima turista. Ljudi koji troše ovde pare. Evo, ja imam prijatelje iz Turske, baš su mi se javili, stižu sledeće nedelje. Jeste. Po ko zna koji put stižu u Srbiju, imaju novca zašto? Da odu bilo gde. A zašto? Zato što je ovde najlepše. Mi često ovde je zaista najlepše. Ovde je za nekog Turčina, za nekog Bugarina, za nekog, ako hoćete, i čoveka iz Zapadne Evrope, i za nekog Nemca, i za nekog Austrijanca i Švajcarca, da provede vikend u ovom delu Evrope po najpovoljnijim cenama, da se najlepše provede, da jede najbolju hranu, da izlazi po najboljim restoranima, da sluša najlepšu muziku, a to ne postoji nigde osim u Beogradu. Dakle, i zato će Beograd, ne u Beogradu, u Srbiji, i zato će i Beograd i Novi Sad i svi naši gradovi po Srbiji da procvetaju i svi turističke i planinski centri i banje. Mi ćemo da budemo turistička i već smo sad. Ali, Vučko, čitao sam sila u američkim novinama da su svi evropski gradovi, metropole umrli, da samo tri grada su živa. Beograd, Prag i Berlin. Ostali gradovi se zaključavaju u 6-7 sati kad se ljudi vraćaju s posla. To je istina. To je istina. Mi smo, ja ne znam koliko su obični ljudi imali, obični ljudi, gledaoci naši, uz dužno poštovanje, imali prilike da putuju po tim manjim gradovima, naročito po manjim gradovima po zapadnoj Evropi, to je istina. Radnim danom posle 7-8 nemate ništa. Zaključava, to ne postoji. Svi idu i spavaju. Dakle, i Beč je dobrim i delom. Beč je takav. I dobrim delom mrtav posle je predivan grad, ali se zaključava. Jeste, ali to je pitanje mentaliteta. Mi nismo takvi. Mi smo više, imamo nešto to istočnjačko u sebi, da se provodimo, da uživamo u životu, i dobro je što je tako. I to ljudi, i to je naš, kako bih rekao, privredno turistički potencijal. Zato ljudi vole ovdje da dolaze. Zato vole da dolaze i tek će da dolaze. I tek će ovo sve da procveta, ljudi. Traži se, evo sad su bili praznici. Nigde niste mogli da nađete krevet u Vrnjačkoj banji. Na Zlatiboru, na Staroj planini, na Koponiku. Bilo gde, ne postoji. Zašto? Pa verovatno zato što se u Srbiji loše živi. Svi najskupniji hoteli se prvo prodaju. I govorimo o prazniku, o sretenju. I 80-90% gostiju su ljudi iz Srbije. Ali ljudi, danas je prosečna plata u Srbiji ubedljivo preko, govorim u Srbiji, ubedljivo preko 620-630 evra, u Beogradu i preko 730-750 evra, a kada je Đilas bio na vlasti, plata je bila 329 evra prosečna. Pa vi sad to uporedite. I to je to. Pogledajte semafor. I to ćemo završiti današnju priču. Nadam se da ćemo organizovati neki duel. Bilo bi je zadovoljno. Evo, pozivamo sve glavne urednike ovih listova. Evo, ajde pozovemo. I Nova S, i Danas, i svi nek dođu ovde, Vučko, sam. Ja bih strašno voleo da sednem i da pričam, ali imam samo jedan uslov, da se razumemo, da ide uživo. Da nema montaže i sečenja. Dakle, sa Dražom Petrovićem, da vidimo mi... Vesa Simonović, svi moramo. Ko tu ima kakav argument? Mogu i ovi sajni jedan. Oni tvrde da su oni mnogo obrazovaniji, pametniji. Mogu ovi sajni jedan. Hvala vam puno što ste bili danas. Mi se uskoro vraćamo u jutarnji program.